Kasta si ti. Ova noć božanstvena ženo. Voleo sam devojku iz grada. Vino točim, a vino ne pijem. I tako dalje ređali su se vanvremenski tekstovi jednih od najlepših narodnih pesama velikana domaće muzičke scene Miroslava Ilića, sa kojim su Valjevci dočekali pravoslavnu novu godinu na gradskom trgu. A slavu iz Mrčajevaca nije krio emocije kada je u pitanju grad na Kolubari. Vezuju me lepe uspomene, stvarno lepe. A znam da ćete da pomislite to kaže svima. Ali verujte da mi je stvarno drago da sam večeras ovde sa vama, zbog toga što odavno nisam bio. Odavno nisam bio i drago mi je da sam tu. I to baš na današnji dan, mislim. Kada pričamo o pesmama, ali imate neku koja je vama posebno draga, vaša pesma? Ima, znači. Da onako da vas vezuju neke emocije, uspomene? Ima, zlato moja, ali to nisu ove koje su najpopularnije. Pretpostavila sam. Ja volim one zavičajne pesme. Ja recimo, ja kad odem u kafanu, da izvineš, da se ja malo raspištoljim, ako ima tu stvarno onih tamburaša ili žive muzike, znaš šta ja volim da poručim? Ne znam, u Lijepom starom gradu, Višegradu, Milica jedna u majke, takav tip pesmica volim, a od svojih recimo mnogo volim neke pesme koje retko i čujem da se emite, recimo Duga li je jelica planina, pa ne znam, Rastanka se našeg seća, tako, taj tip pesma. Toliko toga čujem od tebi, čini se svakoga dana pomalo. I kada nema gore usne, kad mi oči posudu usne. Ako me ne voli, da te zavoli budo, ili po drugo, da ljubav proba. Miroslav Ilić prošle godine proslavio je 50 godina karijere, i to uz dva koncerta u prepunoj Beogradskoj areni, a repertoar za Valjevo nije menjao. Za mene je svaki nastup novi izazov, nova odgovornost, novi doživljaj. Pitam ga, Mišo, šta ćemo za repertoar u Valjevu? Kaže, isti onakav kakav je bio u Beogradskoj areni. Malo sam se osvežio sa neke dve pesme koje sam obnovio. Napravio sam remake dve pesme, jednu staru pokojnog Tozovca i jednu moju staru, Predraga Vukovića. Onako malo tek da se osvežim. Mislim da dovoljno toga ima, da baš i ne moram. Ne moram po svaku cenu, pogotovo što i sami ste svesni, možda nećete to da priznate javno, ali sami ste svesni koliko je manjak nekih pristojnih, dobrih, lepih pesama. I ono što je mene skoro ohrabrilo, to su ova dva koncerta u Beogradskoj areni. Ja sam vidio toliko mladog sveta, da sam bio prvo zaprepašćen, a s druge strane i oduševljen. To mi je posvedočilo da ipak neki, ja sam klasika narodnjačka, klasika. Svedoči mi to da ipak nije umro neki pristojan folk. Ima nade još. U razgovoru sa Miroslavom dotakli smo se i teme novih muzičkih pravaca i mladih pevača, za koje, kako kaže, nisu spremni da uče i slušaju.
si mislila imali talentovanih ljudi, ima ih tušta i tma. Ima mnogo talentovane deca. I u ženskom i u muškom pogonu. A samo je pitanje kako im je okruženje, kako ih usmeravaju, kakvim ih pesmama, repertoarom, kljukaju. To je problem, a što se talenata tiče, ima tako talentovane dece da to nije normalno. Oni pevaju Šabana, Tozovca, Miroslava, Marinka, ne znam, izvinjavam se svima drugima koji nisam pomenuo, ali to nije to. Bilo bi dobro kad bi ih neko ohrabrio da se naslone na nas, na sva ova imena koja sam pomenuo. Valjevci su spontano počeli da se okupljaju pre koncerta kako bi zauzeli pogodno mesto bliže bini. Nešto niža temperatura nije im smetala, a tu je bilo i kuvano vino koje je pored dobrog raspoloženja i pesme dodatno zagrejalo atmosferu. Provod smatram da će biti idealan za ovo vreme i za naše Valjevo. A pesme Miroslava Ilića sve su vredne pažnje i smatram da je teško odabrati neku koja je manje dobra, manje lepa i ima odličan sadržaj. Mislite da je Valjevu i nedostajao nastup jednog kvalitetnog narodnjaka? Kako da ne, pogotovo Miroslav Ilić, naš Šumadinac, jer i Valjevo je naše Šumadija. I lepo je vidjeti vas da ste vi tu sa vašom jačom polovinom. Koja je vaša omiljena pesma i šta mislite kakav će provod biti večeras? Joj Rado, joj Radmila. Došao sam samo da vidim kako izgleda. I koja vam je omiljena Miroslavljeva pesma? Hoćete se veseliti? Sve njegove one starije pesme. Šta biste poželjeli sugrađanima za srpsku novu godinu? Puno sreće i zdravlja. A sve ostalo nek se snalaze sami. Biće super i božanstvena žena. Jel mislite da je jedan nastup ovako jednog kvalitetnog narodnog izvođača fali Valjevu? Da, upravo to, baš tako. I baš sam srećna što je on večeras ovdje s nama. Skuplja se ovdje narod, ipak Srpska nova godina je nešto što se ovdje tradicionalno. Da, nije skoro bilo ništa, tako da biće lepo, sigurno. I kako ste zadovoljni kada pričamo o organizaciji, dakle grad je doveo jednog kvalitetnog pevača, da li smatrate da treba još neko sličan Miroslavu da dođe, ako imate predlog, zašto da ne? Da, zašto da ne? Jer nije skoro bilo ništa, tako da... Možda neki predlog? Pa, koga oni odrede, nema veze, ali treba bi neko uvijek da dođe ovako, da narod izađe i tako. Lepo, baš je lepo, nadamo se da će biti lepo. I šta biste poželjeli sugrađanima za ovu pravoslavnu novu godinu? Ljubav, zdravlje, sreću i sve najbolje. Miroslav Ilić je broj jedan u našoj državi. Omiljena pesma, pa zna se, devojka iz Beograda. Jel mislite da ovakvi nastupi možda i nedostaju vani? U svakom slučaju, što je više to bolje. Jel imate možda neki predlog koga bi mogli sljedećeg da dobiti? Pa... Može i od naših Valjevaca neko da bude tu. Ne mora bar da se troši veliki novac na čuvene pevače. Neka, i ne znam, manji novac neka od Zvezda Granda, tako malo biti nije. Pošto imamo informaciju da je 12.000 plaća na nas. Nije malo. I šta biste poželjeli sugrađanima za Srpsku novu? Sve najbolje, puno zdravlja, sreće, ljubav i uspjeha u daljem radu i životu. Pozdravi je, pozdravi. Šta mislite, kakav će biti provod večeras? Nadam se lep. I što mislite, da li je Valjevu nedostajala jedna ovakva zvezda narodne muzike? Pa, jes. Yes. Što biste poželili sugrađanima za novu godinu? Sve što i sebi, sve najbolje, najljepše, prvo zdravlja, pa sve ostalo. Lepo je vidjeti ovdje da su se ljudi posle toliko vremena okupili svi na jedno mestu. Pa, jel mislite je, da je ovakav doček jedan nedostajao Valjevu? Pa, uvek je nedostajao. I treba ovako da bude češće.
Odlično. Jel imate još neku pesmu njegovu koja vam se dopada? Pa ima, sve su njegove lepe pesme. A ona Polomiću čaše od kristala? Pa i to, sigurno. I kakva je razlika u organizaciji dočeka ranije, možda kada ste vi bili mlađi i ovo sada? Kada je bio bolji provod? Pa dobro, ranije je bilo malo i veselije i ipak je bilo bolje nego sad. Sad je nekako sve malo uže nekom. I šta biste poželeli sugrađanima za novu godinu? Pa zdravlje, sreću, ljubav, to je najbitnije, a ostalo će doći. Koja vam je Miroslavljeva omiljena pesma? Luckasta si ti. A čuli smo, dakle, niste iz Valjeva? Ne, devojka iz grada. Odakle ste došli? Ne, devojka iz grada. Da, devojka iz grada, iz Beograda. Iz Beograda, super. Da. I šta mislite, može da se provede malo i van Beograda, je li tako? Kako da ne, mi to obavezno, redovno. Dolazimo na vikende negde van Beograda. I kako vam se dopada Valjevo? Divno. Ja sam bila pre par godina, sad opet smo prošetali i tako, provešćemo vikend. Da, ovde. Jeste malo posjetili Divčibare? Sutra idem. Jel ima snega? Ima. Odlično, eto, ima snega. Super. Tako da, eto nas i na televiziji da pozdravimo, da čestitamo novu godinu. Svima, Valjevu, celoj Srbiji, našem Beogradu. Nakon dva sata fantastične atmosfere, Valjevci su zakoračili u srpsku novu godinu uz pogled u nebo, nad Valjevom koje je obasjao vatromet, i sa optimizmom i nadom da će 2023. godina biti uspešnija i lepša od prethodne. Tebi koje ja se vidim.